izazov za svakog novinara je da se nađe u ovakvu situaciju kako sam se ja našao. Mi smo u levoj tunelskoj cevi, upravo ćemo je obići, koja je 6. augusta u 12.10 probijena. Sa mnom je Zoran Radičević, nadzor na ovom projektu, na ovom putu, i tu je Goran Vukša, čovjek iz Koridora koji nam je faktički omogućio sve ovo. Krećemo, sve Radičeviću, da pogledamo kako se to radi.